pomogne istorijskog plasmana u grupu. Kao što si rekla, to po meni nije isti tim koji igra protiv Partizana. AZ Alkmaar tada i sada su dva različita tima, jednostavno mnogo su kvalitetniji, mnogo su bolji. Igrao jedan napadački futbal, krasi ih jako jedna velika brzina po bočnim pozicijama. Znači, ako im se ostavi prostor da igraju, mislim da mogu da nanesu svakoj ekipi poraz i da naprave velike probleme. Ali jednostavno, kažem, upoznati smo sa njima, bavili smo se njima, pogledali smo njihove dve utakmice i protiv Herevena i protiv PSV-a. Znaju da igraju sjajno, koriste prostor, imaju jako brze igrače, znaju da igraju na rezultat. Samim tim, snaga njihovog tima i veličina tog kluba samo govori o tome da su prodali sad igrača za 22 miliona eura, da je pre dve godine Louis van Gaal pre Manchester Uniteda bio trener baš AZ Alkmaara. To samo napravim neki uvod njima o kakvom se klubu radi. Ali opet kažem, i mi smo jako, jako veliki klub, naša ambicija se zna, naš san se zna, mi ono što sanjamo želimo da ostvarimo, a to je da uđemo u grupnu fazu Lige Evrope. Opet ponavljam, neće biti ni malo lako, ali kad nešto jako želiš, onda to može da ti se ostvari. Mi verujemo u naš kvalitet, igramo za sada jako dobro, kako smo igrali dobro u evropskom takmičenju, znači u ovim kvalifikacijama, tako igramo i u domaćem prvenstvu, imamo pravo da se nadamo, imamo pravo da sanjamo i da li ćemo uspjeti u svemu tome ili ne, pokazat će ovaj dvomeč. Jednostavno i oni su od krvi i mesa kao i mi, i oni imaju dve ruke i dve noge kao što imaju i moji igrači. Jednostavno na teren kad izađu treba se pokaže ko je bolji. Moji igrači veruju u sebe, što je jako bitno. Nemamo povređenih igrača, puni smo samopouzdanja. Želimo da obradujemo i naše navijače i svakog Novosađanina posle dugo godina, to je da bi se Vojvodina prvi put takmičila u ovakoj grupnoj fazi Lige Evrope. To je bilo prvi put u istoriji kluba. Jednostavno, mi želimo svim srcem to, kako moji igrači, tako i stručni štab, tako naravno što najbitnije igrači i svaki navijač Vojvodine, i mi ćemo dati sve od sebe da uspemo u tome. Kaže, neće biti lako, mi verujemo u sebe i daćemo posljednji atom snage da uđemo u grupnu fazu Lige Evrope. Tačno tako, ono što je jako bitno, nemam povređenih igrača, atmosfera je sjajna. Babić je malo kuburio sa zadnjom ložom kao i Trujić, ali oni su se oporavili. Trenirali su juče i preključe maksimalno, znači doktor je dao zeleno svetlo da mogu da konkurišu za mesto u timu, što je mene jako obradovalo. I kažem, kako će oni igrati napadački i kako njih krasi taj napadački futbol, tako krasi i Vojvodina. Nećemo nijednog trenutka, mi jedno ako ćemo se braniti, ako su oni toliko dobri i natrenuti su u tome, mi želimo da prođemo dalje i mi ćemo igrati napadački i ona ekipa koja bude bila bolja neka pobedi, a ja verujem u tom dvomeču, ja verujem da će to biti moji igrači.